Dobar dan. Dobar dan. Iz srpskog pročitajte ovu bajku koju onda napišite te temu. Ne pisanje. Misliš da pisanje? Ne. I neko nije došao. Neko nije došao. Pomorančko. Znam zašto nije došao. Mora kod lekara pa danas neće doći. Sutra će doći. Dobro. Ajde sada počnite da čitate i odgovorite na pitanja. Jej, otišla i ostavila otvorena vrata. Ja ih opet zatvaram. Hajmo da brbljamo, hajmo da brbljamo, hajmo da žurljamo po